idemo da zakasnimo na stanicu. Da, Misifu, ustajem. Tati, danas je dan, danas je dan! Eno stanice! Brže, tati, ne smemo da zakasnimo na stanicu. Ma ne brini, Misifu, voz još nije stigao. Sam nervozna. Ove godine ne smijem da propustim. Misifu, sedi i nemoj da se izgubiš. Opet ćeš da propustiš voz kao i svako leto i opet nećeš da čuješ čarobnu reč. Da, tati, ostaću ovdje. Misifu, gde si? Misifu! Tati, čekaj me! Ne! Odmah ću da rešim. Čiribu, čiriba! Oh, čudno! Nešto nije u redu. Ne brini, tati! Brže, Misifu, brže! Požuri! Lako, Misifu, na vozu si i na putu za čarobni svet. Gle, dolazi tunel. Nešto je pošlo po zlu. Wow! Dobrodošla u čarobni svet, Misifu. Od kukuruza. Vidi šta se desi kad se približa solarnim cvetovima. Wow, leteće kokice! Misifu, spremi se! Upravo prolazimo kroz olujni oblak. Misifu, to je čarobna kiša i možemo da dišemo pod vodom. Kako su lepe ove male ribice! Ovo je bilo mnogo čudno! To je čarobni svet! Pozdrav! Kako si tako brzo stigla?
Uzela sam raniji voz, Missy Fu. Lili, želiš li da pođeš sa nama? Da! Tati, mogu li da vidim čarobni svet? Naravno, Missy Fu, ali nemoj da se izgubiš. Ovdje se prodaju kotlovi. Idemo, Lili! Ja idem u prodavnicu slatkiša! Wow! Koliko bombona! Da vidimo kakvog je ukusa! Wow! Postala sam plava! Da vidimo kakav je crveni! Postala sam srcolika! Šta ako pokušam sa žutim? A, kako peče! Sad ću da pojedem crni da se vratim na staro! Baš je zabavno! Juhu! Hurra! Juhu! A šta ti radiš? Missy Fu, ako dođeš do velikog oblaka, dobit ćeš magičnu nagradu. Izgleda lako. Zašto se ovaj oblak smanjuje? Hajde, Missy Fu, uspećeš! Čarobni svet! Hajdemo, Missy Fu! Vreme je da pođemo! Pođimo! Moramo da stignemo na voz! Kući! Missy Fu, kako ti je bilo? Jako lepo!